Proslava je počela u školskom dvorištu uz muziku, igru, ali i profesore sa kojima su proveli četvorogodišnje školovanje. Osećanja su im, kažu, pomešana, ali se raduju budućnosti za koje ih je gimnazija dobro pripremila. Jako smo euforični i srećni. Drago nam je da, u stvari na jedan način drago, a sa druge strane i tužno, što je eto došao taj kraj srednje škole i što moramo da se opraštamo. Ali dobro. Meni je trenutno velika nostalgija, prisjećam se svih trenutaka koji smo proveli zajedno i ne mogu reći da je samo sreća tu. Iako se radujem novim budućim danima, isto tako sam i tužna zbog ovih prošlih. Naravno da se nadam da ću ostati u kontaktu sa svim drugarima i da ćemo zadržati ono što smo bili. Bila sam u generaciji sa ljudima koji su ujedno i dobri učenici, ali i jako dobre osobe. Profesori su bili jako korektni i profesionalni. Tako da ove 4 godine nismo samo učili, već smo se družili i puno novih iskustava i stvarno je bilo predivno. Ove godine napuštaju gimnaziju u istim bojama, iste majice sa različitim porukama. Šta zapravo znače te poruke? Pre svega opravdanje našeg profesora, on je uvek oprostio nama kad god bežimo ili tako slično. I to je uglavnom glavni razlog zašto smo okupirali na... Majice su u istoj boji, međutim različiti su natpisi u zavisnosti od odeljenja i smera. Na našem odeljenju mi smo odabrali matematičku foru zato što smo sa matematičkog smera. Lime su osoba kada teži, prva godina osoba kada teži maturantu jednako, to znači kao kroz sve muke koje smo prošli i mislim i lepe i loše stvari. Gimnazija se oprašta od još jedne generacije uspešnih đaka, kazala je direktorka škole. I za mene je jedna veoma uspešna generacija, koja je pokazala zrelost na svakom polju. Po pitanju organizacije, po pitanju uspeha, po pitanju posla koji su mogli da nose. Da li sam ponosna? Svakako da jesam. Pre svega njihove razne staračine, a i roditelji najpre, imaju razloga da budu ponosni, jer su mnogo uspeli da postignu za ovu školsku godinu i pokazali su neverovatnu spremnost za život. U pratnji trubača maturanti su prošli centrom grada, a veselje nastavili na trgu Staniše Stošića.